A u narednim minutima našeg jutarnjeg programa čućemo potresnu ispovest majke koja je posle 34 godine pronašla svoju ukradenu bebu. Gospođa Stanica Blagojević, dobro jutro vam želim i dobrodošli. Vaša životna drama počinje pre 34 godine. Prvo ste bili najsrećnija žena na svetu, doneli ste na svet zdravu bebu 4. aprila 1984. Je li tako? I nekoliko dana posle toga, kao što je mnogo slučajeva bilo, imali smo mi ovde priliku da čujemo i drugi ispovesti u našem jutarnjem programu, vi dobijate informaciju da vaša ćerka je umrla, je li tako? Beba, posle koliko dana? Posle šesti dan. Tu već kreće nešto što vama postaje neobično. Vi napuštate porodilište 9. aprila. Da. A dobijate umrlicu. Papire da je dete umrlo 12. Vi kada ste napustili porodilište 9. aprila, vi ste već imali informaciju da je ona već umrla. Da, ali nisam imala napismeno nijedan dokument. Tada sam i izašla iz bolnice bez papira. Kako izgleda taj trenutak? Vi se porodite, sve kako treba, zdrava beba, vi srećna mama i onda? Najžalije mi je što sam ja to dete dojila i što je to dete bilo u mojim rukama 3 dana i zdravo i pravo i pregledano u svim formama i oblicima. I kad su mi rekli u nedelju 5. dan, u stvari u ponedeljak 6. dan, oni su meni rekli u bolnici, zvao me načelnik i rekao da je dete umrlo. Kad je umrlo? Kaže noćas. Kad noćas? Pošto sam ja prethodno večer u nedelju na ponedeljak u 23 sata išla i videla svoje dete. Jesu rekli kada noće? Su u toku noći, dakle nisu detalje. Da, i onda sam ja insistirala na tome kada i kada i koje vreme. I on mi je rekao 21:30. A vi ste videli 23. A ja sam je videla u 23. Istog momenta sam u glavi napravila sumnju, oformila sam sumnju da je tu nešto odrađeno, ali nisam bila ni sigurna, ni... Prvi sledeći dokaz koji dobijate posle nekoliko dana, kada na toj umrlici piše da je preminula 12. Ne, ja umrlicu nisam dobila do 2014. ili 15. sad ću da vas lažem. Nikad je nisam videla. Kako ste vi živjeli sa tom? Jer sam ja stalno dobijala posle porođaja do 2015. dok nisam odlučila da svim snagama i svim mogućim i raspolagajućim elementima koje u sebi imam i podacima, da se borim, da to isteram do kraja. Vi nijednog trenutka niste poverovali u to da vam ćerka nije živa? Ni tog momenta kad mi je saopšteno, ja nisam poverovala da je umrlo. Ni godinama posle? Nikad nisam, jedino to što nisam, nikad ja nisam sveću palila, nikad, kogod mi je rekao da je umrla, čak sam i kad sam imala priliku lagala. Imam sina u drugom braku, i kad god me je ko pitao koliko imaš dece, ja sam lagala, ja sam, u stvari nisam lagala, nego sam govorila istinu, imam 2 dece. I to je bila ta jača... I onda su me često ljudi na ulici koji me retko sreću i pitaju, gde ti je drugo dete? Vi ste govorili? Ja sam govorila da je moje drugo dete negde, smatram da je u Austriji, ali ću ja kad tad smoći snage da je potražim i tako sam je odradila. Vi ste i smogli snage? Ja sam skupila snage 2015. Kako ste vi dobili informacije? Pa znate šta, jako je to mučno, teško o tome pričati, ali ja sam tog momenta u bolnici oformila sumnju pre nego što sam stigla u porodicu iz koje sam otišla u porodilište. Ja sam već imala nekih sumnji, ali sam te sumnje onako vešto skrivala u svojoj duši da bi uspela nekako da se izvučem iz tog gnezda u koje sam upala. Smatram da sam prevarena. Mislite da ste bili žrtva neke prevare? Da, ja sam bila žrtva. Mislite da je to čitava akcija osmišljena? Sad stvarno znam da sam bila žrtva. I to žešća žrtva. Hajde, rekli ste mi malo pre nego što smo počeli sa razgovorom pred publikom. I onda sam odlučila te 2015. da videla sam da ne. Obraćala sam se državi, obraćala sam se medicinskoj inspekciji, Ministarstvu zdravlja, Ministarstvu policije, Ministarstvu pravde. Ja sam redovno pisala svake godine, pošto radim takav posao, radim kao trgovac u sopstvenoj radnji i onda imam vremena tako sednem, pa napišem jedno Ministarstvu policije, jedno Ministarstvu zdravlja. A odgovora? Kakvi su odgovori? I te nikakve odgovore ja nisam dobijala do 2015. Prvi odgovor koji sam dobila od Ministarstva zdravlja 2015. godine je bio
od neke žene koja je vršila taj inspekcijski nadzor i u svim podacima koji su bili tačni sa mojom, sa mojim podacima koje sam imala u glavi i sa znanjem koje je obavljeno, mislim, protokol porođaja i ono kako je sve to bilo na porođaju, sve su mi se ti podaci složili i ja sam jednu rečenicu tu našla, kažu, vidom u protokol umrlih i obdukovani za 1984. godinu nigde nije upisano novorođenče Kostić Stanice. Ta rečenica je meni otvorila sva vrata ovog sveta. Ja sam iz tog momenta shvatila da moja borba tek počinje. I onda sam krenula svim silama, izvadila sam pasoš. Ta sumnja mi je postojala od dana venčanja. Jer za venčanje su dovedeni ti ljudi iz Nemačke. U stvari, meni je na venčanju bio kum Švaba. Zove se čovjek Hans Hahn. Ste ga vi poznavali do tada? Ne, nikad ga do dana venčanja nisam videla. Na dan venčanja je došao on sa svojom gospođom, koja je iz sela iz kojeg je i moj muž bivši. To je pored Valjeva, jel? Da, to je selo pored Uba, Trlić se zove, gde je čuvena zadruga ZZ Trlić, da ih ne reklamiram ja. Dobro, to sad nije bitno, imamo bitniju temu. Jeste. I znači, vi vidite kumove prvi put na venčanju. Tada upoznam kumove, vidim i on meni čovek potpiše, taj Švaba, znači Nemac, potpiše mi na venčanom listu da se tog dana, 17. septembra, venčavaju taj i taj. Za tom i tom kumovi su Slavko Jelenić i Hans Hahn, to je to. Ja ni do tog papira nisam mogla da dođem. Kada ti počinja sumnjaš da su kumovi oteli ti dete? Pa ja sam to sumnjala od same najave smrti, kako su mi rekli u bolnici. Jer sam znala za tu porodicu lekara Vasić, Ljiljana i Dušan, oni su bili muž i žena. A znam, na primjer, iz života da ako je muž konobar, a žena kuvarica, ne mogu da rade u istom restoranu da ne bi švercovali hranu. I meni je to, tog momenta kad su oni meni saopštili da je dete umrlo, meni je to onda bilo sumnjivo već. Kako rekao, mogu doktor načelnik ginekologije, ako šesta njegova žena neonatolog da radi. I meni je tu već sumnja. Ja sam non stop, svih 34 godine. Da se vratim samo priču vašeg supruga s kim ste se venčali tog 17. Vi ste kratko ostali u braku sa njim, malo posle porođaja, on vas je napustio. Jeste, nije on mene napustio, on je mene bukvalno izbacio iz kuće. Digao me iz kreveta i isterao napolje. Zašto? I rekao rečenicu koju nikad neću zaboraviti. Poniženje koje sam od njega doživjela. Neću mu oprostiti dok sam živa. Šta ti je rekao? Rekao mi, Stanice, ti moraš da ideš od mene. Ja neću s tobom više da živim ni da spavam. Ti ćeš da rađaš žensku decu kao tvoja majka. Pošto vi imate 4 sestre, ili tako? Pošto ja potičem iz porodice gde moja majka ima nas 4. On je to znao i pre nego što ste se venčali. Oni su to znali i pre nego što smo se mi venčali. I to je meni tako na bizaran način saopšteno. Ste vi tad bili u drugom stanju? Ne, ja sam se tad porodila. To je posle porođaja. A posle porođaja? Da. Tog momenta sam ja i napustila tu kuću. I vi bacate sumnju na kumove. Od tog momenta sam okrenula svoj život za 360. Sumnjate da je muž bivši i kumovi da su učestvovali. Da, da su učestvovali u tome. Da li su kumovi bili na venčanju sa detetom svojim? Jesu, doveli su na venčanje devojčicu od koje ja imam sliku i tad, kad je imala 3,5 godine, imala na dan mog venčanja i više nikad to dete nisam videla. Dobila sam sliku skoro od gospođe Vere, od tog deteta na telefonu, jer me je zvala sa telefona na kojoj je slika te devojčice. Žao mi je, ta devojčica je preminula, to sam saznala 3. oktobra ove godine i zato sam danas u ovom studiju. I vi ste saznali da je taj... Stvarno mi je žao, to mi je lično rekao Hans, čovek koji je moje dete gajio kao svoje, hvala mu. Ja sam mu se zahvalila i u Vejdlingu, u mestu gde živi, jer sam očekivala na toj adresi sad kad sam bila u oktobru, 1. 2. i 3. oktobra, očekivala sam da na toj adresi nađem Veru. Ženu koja je moje dete gajila, a ne njega. Ja sam pozvonila na vrata, on mi je otvorio vrata, mi smo se pristojno onako ispozdravljali rečima. Obratio mi se lično sa Stanice. Onda sam ja pokušala da ga ispitujem tu nešto. Međutim, ja ne znam nemački, on ne zna srpski, razume, ali jako malo. Ja sam ga zamolila da mi napiše Verinu adresu, pošto ona nije bila tu. On mi je to odradio, dao mi je adresu i broj telefona.
3. oktobra ove godine. Ali vi niste uspeli da stupite u kontakt sa Verom? Jesam, ja sam je otišla na vrata, pozvonila. Ali? Ona je videla mene kroz špijunku, nije htjela da otvori. Izašla sam iz zgrade, pošto je to Klosterneiburg, jedno mesto pored Vedlinga i Beča, ne znam nija već koliko je daleko, jedno pola sata vožnje. Onda sam okrenula broj telefona koji mi je Hans dao. Veru sam dobila na taj, pošto je poznajem glas, znam da zna srpski. Ona nije želela da priča sa mnom. Rekla mi je marš da se nosimo iz Beča, što je jako ružno. Hajde samo još malo da pojasnimo gledaocima. Jesu oni i dalje u braku? Ne. Oni nisu razdvojeni, su žive na dve adrese. Kad sam se prvi put još jednu stvar da ne zaboravimo. Vi sumnjate da je identitet ove preminule devojčice dobila vaša ćerka? Da. Da je ona sad pod tim imenom i prezimenom? Jeste, Vera je to morala da odradi, da bi i dalje uspela da laže Srbiju i stanicu. Jer je ona znala da će se ja kad tad pojaviti. Ona zna dobro. Jako je upućena. Kako ste vi uradili DNK analizu? DNK analizu sam uradila, otišla sam za Beč, pošto nisam mogla da dođem do moje ćerke, u stan nije htjela da me primi, ona živi u 20. Izašao je zet pred mene i rekao mi je da idem sa njihovih vrata, da će onda zove policiju. Onda sam se ja tu pomirala, rekla, zovite, meni odgovara da vi zovete policiju. Više mi odgovara nego da ja zovem ili ja ne znam šta da im kažem. Međutim, on je tu shvatio da sam ja uporna, da ću ja to da isteram do kraja, da ja neću odustati nikad. Ja sam i govorila, non stop sam govorila. I ja stvarno od ove teme neću odustati dokle sam god živa. Kakve dokaze ste vi dobili da ovo što osjećate sve ove godine? Počupala sam je za kosu na AKH bolnici, stala sam ispred nje i molila sam je, Petra Špuken, Špuken, pošto se moja ćerka zove Petra. Ja sam je prepoznala, videla sam sebe u mladosti kad sam videla nju na hodniku u bolnici. Imate i fotografiju, tako. Ja sam je onda molila Špuken, naučili su me ti ljudi iz Austrije da kažem Špuken. I ja sam jednostavno molila da pljune. Ona nije želela. Da pljune u nekoj epruveti da biste vi uradili analizu. Jeste, koju sam ja izvadila iz kesici i ponela da uradim DNK analizu. Ona nije htjela, negde možete da shvatite da se uplašila, da je nije jasno, da nije znala za čitavu priču. I ona je tu pokušavala, govorila je naj, neće ona da priča, neće ona i želela je da pobegne. Ali sam ja tu nešto drugo zaključila. I suza koje sam videla tog momenta u njenim očima, ja sam zaključila se ona lomi. Da je jako teško. Da ona ipak nešto zna, jer sam pre toga pisala pismo na jedno 3-4 meseca, iščupala svoje dve dlake i napisala u pismi na poleđini i zalepila selotipom i napisala je srpski. Da ona uradi analizu. Latinicom sam je napisala, Petra, ti si medicinski radnik, ako ti sve ovo, ako želiš da znaš zašto ovo radim ovako i na ovaj način, medicinski si radnik, uradi sam. Evo ti moja kosa, uradi sam DNK analizu, pa ćeš se uveriti. I smatram da je ona to odradila. I da dođemo do trenutka kada je ona uradila to? Mislim da je uradila, ne znam, ja zvanično nemam nikakvu potvrdu. Ali ono što znate je da ste vi uradili. Jeste, ali znam da sam ja uradila. Počupane kose, kakve rezultate dobijate? Jeste, i onda sam sa tom kosom došla u Srbiju, iščupala sam joj 5 dlaka, pošto sam ja baš bila gruba, izgubila sam valjda orijentaciju u tom momentu. I u prostoru i u vremenu, jer normalno je mene to potresalo. Vi ste bili pod stresom veliki. Da, i ja sam donela tu kosu, podelila sam u neke dve epruvete, one za DNK analize koje sam kupila u Srbiji i ponela. Nosila sam svih 5 puta koliko sam išla za Beč. Jedino nisam nosila sad u oktobru kad sam išla, jer sad sam odnela DNK analizu. Koju imate ovde? I šta ova DNK analiza pokazuje? Pokazuje da je ona moja 99,69 na kraju sedmica. Evo, 99,99. Meni to nije trebalo, ali je mnogima u mom okruženju koji su mi to nedelo načinili te 84. godine. Kome si ti ovo pokazala sve? Ja sam to svima redom pokazala. Dala sam i Hancu, stavila sam i na Facebook profil svoj. Šta on kaže? Hanc je uzeo to, nije reagovao ništa, uzeo je to i rekao, žena koja živi sa njim, druga žena, kojom se on oženio 2016. godine je i igrom slučaja Srpkinja ponovo. Žena je sa Kosova. Ja sam se pojavila na njihovim vratima, pozvonila, on nije htio da razgovara. Zaklepio mi je vrat, onako mi smo se tu maltene i tukli na vratima. On je meni zalupio vrate, ja sam razmišljala gdje sad, šta dalje, kojim putem da idem. U tom momentu, kao da se budim iz sna, otvaraju se ta ista vrata i na vratima je žena kratko pošišena, mojih godina, koja je izgovorila famoznu rečenicu, nikad je neće zaboraviti, stanice, dođi ovamo.
Jeste mi verovali i ne znam da li će ko u ovoj državi da mi veruje. To je bilo 3. oktobra ove godine. Ja sam se izgubila načisto, razmišljala sam da li sam poludela, da li sam normalna, da li sam u Srbiji, da li sam u Austriji. Koja je ta žena da vam se vraća? Ta žena je druga gospođa koja živi sa Hancom. Ona mi je rekla da živi već 2,5 godine sa njim. Da li ona nešto zna sve? On je oterao veru i ona je meni sve rekla. Šta ti je? Ona je mene pozvala unutra. Hans mi je napisao novu adresu gospođe Vere koja beži od mene, broj telefona. Šta mi je rekla ova gospođa sa Kosova, druga supruga? Ona mi je rekla, ona je uzela i DNK analizu iz mojih ruku i dala je, dodala je Hansu, on je stajao pored nje. Oni su sasvim pristojno sa mnom razgovarali, da sam se ja oduševila, prosto sam se izgubila. Da li Hans priznao šta se desilo? Ja sam ga pitala. Ja sam ga pitala, Hans, hoćete da mi kažete zašto Petru toliko krijete od mene? Nemate potrebu za tim, ja vas ne teretim, ja neću nikog da tužim. Ja i dalje stojim sa tim svojim stavom, ne bi vam ni došla na vrata. Mi samo želite istinu. Ja želim vama da se svetim, ne. Ja hoću samo istinu, da znam da je to moje dete moje, da je imam nepovređenu, onakvu kakva jeste, kako ste je odgajili, i da vam se zahvalim. Kad sam rekla da se zahvalim, on je tad briznuo čoveku plač, verovali mi ili ne, kad sam Hansa videla u onim suzama... Kako ste uspeli da izgovorite da se zahvalite ljudima koji su je odgajili, a vi ste najviše na svetu želeli da vi to radite? Ja sam to morala. Ja sam sad prinuđena na taj potez. Prinuđena sam zato što u Srbiji preživljavam sve i svašta i ne znam dok leću dalje. Kako ljudi to tumače? Oni kažu da si ti umislila to da se ne miriš sa tragedijom koju si preživala, da su to žene koje su preživele takvu stvar i onda veruju da im dete nije umrlo, nego da je živo i onda ceo život posvete traganju za detetom koje ne postoji, koje je odavno umrlo. Mene su ove 34 godine iza mene. Šta si ti sve za te 34 godine doživio? Oplemenile sa ovim potezom, sa DNK analizom. Ja sam se jako oporavila psihofizički. Počela sam da spavam, normalno živim. Meni je to donelo neki mir u kući. Imam još jedan sitan problemčić koji ja se nadam da ću ovih dana da ga rešim. Možete da kažete šta? Mogu da kažem, sin mi se bio naljutio jako zbog toga. Sin iz drugog braka. Međutim, on je sad odrastao čovjek, ima 27 godina. Vjerojatno nije mogo da razume, bio je mlad. Ja njemu to nisam govorila kao malom. Nisam mu nikad govorila. Rekla sam mu kad je imao 25 godina, 2015. godine. On je već bio odrastao čovek i počeo je da shvata. Šta ti je rekao, majko? Teško to prihvatio, jel? Ne, nemoj da se bakćeš sa tim, majka. Zaboraviš. Možda to nije, možda su te lagali, možda tvoj osjećaj nije identičan stvarnosti koju ja prikazujem, koju ja njemu govorim. To je vratno većina njih mislila. Oni su smatrali da si ti poremećena, da. Mnogi su to, pa ceo kraj. Ja živim u toj sredini u kojoj sam živela i pre 55 godina, jer trenutno imam 56 godina života. Ja sam sav svoj radni vek i život provela na Ubu. Ako sam se školovala, to sam bila na strani u Valju, u Beogradu i to je sve. Znači, moj radni život i vek protekao je na Ubu. Mene ceo Ub zna, ceo grad me zna i okolina. Nikad nikog nisam povredila, dirala, govorila, ali mnogi su mislili potajno, iza leđa su mi govorili. Ja sam to doživljavala na ulici. Da ljudi na ulici kažu, vidite ova luda žena što traži dete. Da ste izgubili osjećaj za stvarnost, za realnost. I mnoge mame su se ovdje žalile i roditelji uopšte. Da negde daleko živi tvoja ćer. Da. Ja sam se s tim jako, jako mnogo mučila. S obzirom na to da vi imate dokaz, vi ste njoj dostavili taj dokaz DNK analizu. Da li znate reakciju? Ona zna šta je to? Ona zna, ona sad zna sve. Sad sam je dala, nisam je nikad do sad, do oktobra meseca, sad sam je dala potvrdu o smrti za koju sam govorila, ne mogu joj ja to svojom rukom dati. Na kraju ste joj dala. Ali sam morala da joj dam, da bi ona shvatila da sam ja lagana u Srbiji, da je ona lagana u Austriji, da je Hans lagan u Austriji. Kako je Hans lagan? Hans je lagan od gospođe Vere, zato su se i rastali, jer je Hans jednu branšu novca slao za muža mog bivšeg, a jednu branšu novca je slao za stanicu. Ja bih želela da ova država
ova policija u Srbiji... Pražo, tvoj bivši muž je prodao... Moj bivši muž u sradnji sa tim kumovima je prodao svoje dete. I uzimao je novac, tako reći... Verovatno je uzimao novac, da li uz novac imao još šta ili nije. Ne znam i sad sam ja luda. I ja pričam gluposti... Gde je vaš bivši muž? Tu je on radi, on je opštinski funkcioner, on je zaštićen kao beli medved. Njega pa i si vidjela. Se vi plašite da ovako javno iznosite ne. Sve ove informacije? Što je znam da se plašim da kad mi je to svoje... uradio? Kad mi je to uradio, sad je ostalo samo može da me ubije. Ja nemam šta da izgubim. Kako ja sam sve rekla javno. Ja i dalje što govorim ste izgubili, treba javno da čuvate sve. Sebe, zdravlje i sve život. On, zbog ne, ovoga što ti ne. On meni ne sme da preti, jer on zna moju narav, on mene jako dobro poznaje. On zna koliko sam ja uporna, koliko sam energična osoba. On zna s kim je imao posla, ali je trebao da se seti da svoju krv i svoje dete ne otuđuje. Da postoji na ovoj planeti ili ne znam gde na nebu. Jer to je strašno da je on prodao ćerku. Bog. To je užas. Je to da, moguće? To je strašno. Jel ima takvih još? Ja mislim da ne postoji ništa strašnije. Sumnjalo se u doktore, sumnjalo se u neke... Ovo je prvi slučaj da je otac prodao dete. Meni nije kriva država Srbija, jer mi država Srbija nije dete ni rodila, ni odgajila. Ni prodala. Ni prodala. Da vam kažem iskreno. Znači, meni država Srbija nije kriva. To je bilo za vreme Savezne Republike Jugoslavije, 1984. godine. To već prešlo bilo u sad. Ali, bez obzira na to, ja ne bi svoj slučaj ćutala. Onog momenta u bolnici, jer sam već htela da krenem u akciju, ja ne bi otišla iz bolnice dok ja ne bi Dušana Vasić uhvatila za gušu i Ljiljanu Vasić. Ja bi svoje dete vratila s pola puta. Ne bi uspela ni da pređe granicu. Da nisam posumnjala u tu vezu mog bivšeg muža, njegove porodice, njegova sestra je snaha Veri. Rođena sestra koja je poginula u saobraćajci je Verina snaha. To je bio neki splet prijateljstava, veza, familijarni. Kumstva. Jeste, kumstva. Da je to, u tom momentu je meni bilo... Vi, ja nisam, vaša čerka ste tako ja reći nisam, žrtve ukoliko jeste, je cijela ova mi priča. Mi smo žrtve, mi smo, u stvari sam ja tu najveća žrtva, jer... Do mene je došlo da je Hans sve moguće uložio u nju i vidi se. Moja čerka je doktorka u Beču, elokventna, pametna devojka, žena, majka. Posle dostavljanja ovog DNK, je ti se ona obratila? Ne. Ne, ona i dalje beži od stvarnosti. 15 dana je prošlo. Je li ona meni... Da. Prošlo je... 13 dana. Tačno, od kad sam ja to njoj dala. A kako si joj dala to? Na hodniku u bolnici, ona je pošla negde, ja sam sa Marijom, nekom sestrom, glavnom koja radi tu na odelenju, pravi neke rasporede ili već šta pravi, vodi smenu, ona je Hrvatica, ja sam je zamolila da je pozove telefonom, pošto me te žene poznaju, ja sam to šesti put bila sad u toj bolnici. Ja sam redovno, kad god sam išla u Austriju, ja sam išla u bolnicu. Vas puste da uđete? Ja tu, ja ceo dan provedem tu u hodniku, na terasi pušim cigaretu, uzmem kafu na automatu, pijem. I čekate? I ja po ceo dan provedem u bolnici. Kako se osjećate? Ja, srećno. U tom trenutku? Srećno. Što ste joj blizu? Srećno što sam blizu nje. A ona najde i neće da obati par? A ona najde, nije mi okretala glavu, mislim da kažem ja sad da je ona meni okrenula glavu, ne. Prvi put kad je naišla, ja sam je sustigla. Jednom je virila. To sam vidjela da viri iza vrata, dali sam soba u kojoj ona radi jednu 1.017. Pred tom sobom gde ona radi, pošto ima 10 ordinacija s jedne i s druge strane, pred tom sobom gde ona radi nema stolice za pacijente, za posetu, za ove ambulantu, nije čekaonica. Nego ima malo dalje. Ja sam sad tu uhvatila neku svoju poziciju gde vidim vrata koje ona otvara. I ona kad god nekog prozove, ona izviri se, ja virim u nju, ona viri u mene. Ona mene želi da vidi. Rekli ste da liči na vas. Jeste, jako liči na mene. I ja znam da ona mene želi, nego sad treba da pređe preko te famozne rečenice ne i ne. Da ona ne zna, da ona ne može s tim da se izmiri. Ali ja se nadam da će vreme učiniti svoje.
Mi se nadamo da će jako konačno svoju istinu da učini svoje. Saznati i da će ona na pravi način prihvatiti čitavu priču. Znate da je sigurno nije lako, da je uznemirena, da posle 34 godine treba da prihvati neku istinu, možda je i sumnjala sve ove godine, da. Ali odrasla je sa jednom majkom i jednim ocem i sada treba da sazna jednu vrlo potresnu priču. Ona je to saznala, ona zna. Sad sam 100% ubeđena. I Hans mi je to rekao, da on ne može Petru da se odrekne, da on sa njom komunicira, a Vera ne komunicira, trenutna situacija. Ne razgovaraju. Znači, Vera nema kontakt sa mojom ćerkom. Pa zbog DNK, zbog mene, što sam se pojavila u Austriji. Jer su oni mislili da ja nikad neću smoći snage i energije da odem do Austrije. I šta vam kaže sadašnji suprug? Za sina smo čuli, nadate se da će cela ta porodična situacija se sredi. Moj drugi muž je preminuo, moja Rina. On je 2017. godine umro. A znao je za ovu vašu priču, da. Potragu? On je znao za ovo, podržavao me. Ja sam od njega, kad mi je on umro iznenad, on je jako na prečac umro. Imao izliv krvi na mozak i umrao je. I tu sam prezrela Valjevsku bolnicu, jer se to isto odigralo u Valjevskoj bolnici. I onda sam jednostavno odlučila, ako je već to tako sve, ako me već tako život šiba, ja sad krećem i nogama i rukama da dođem do svoje Petre. I neću stati dokle sam god živa. Želim vam mnogo sreće. Dokle god imam i jedan atom u sebi energije i majčinstva, posvetit ću mom Aci i mojoj Petri. Hvala vam, želim vam puno sreće i da crpite i dalje tu snagu neverovatnu koju imate. Hvala najlepše. Hvala i vama što ste mi. Nastavimo jutarnji program vremenskom prognozom.